Gospodin Aleksić, svaka utakmica ima neku svoju specifičnu težinu i na svaku utakmicu treba gledati kao meč koji je u svakom slučaju najznačajniji. Ono što je bilo, bilo je, pred nama je sljedeći izazov i to, ja bih rekao, poseban s obzirom na neke relacije i odnose koje imaju Radnički Car Konstantin, tako da pretpostavljam, a vidim i danas na glavnom terenu da se dobro radio, pretpostavljam da ste uzeli sve ono što je dobro, što je značajno da se analizira i da ćete već protiv Car Konstantina pokazati ono staro lice. Ja se nadam da će tako da bude. Ovog puta čini mi se da nam Car Konstantin dolazi, a da nikada nije bio jači sa jačim timom i nama u, boga mi, najnezgodnijem momentu. Nemamo prava ni na kakvo drugo razmišljanje nego na razmišljanje da pružimo igru kakve smo pružali unazad desetak utakmica ovde na ovom terenu, tako da ako uspemo da to pružimo, mislim da ćemo doći i do pozitivnog rezultata. Dobro, sad neka se nišli i naljute, Car Konstantin je Car Konstantin, a Radničke je Radničke, prema tome još plus igra se ovde, ma kakav Radničke bio, koliko osakaćen žutim kartonima, povredama i tako dalje, ali Radničke je ovde ekipa koja u svakom slučaju, odnosno na Car Konstantin, i futbalski i svakako mnogo više vredi. Upravo to i kažem, mi nemamo prava da drugačije razmišljamo bez obzira koja nam ekipa ovde dolazi. Jedino što postoji kod nas jedna doza opreznosti, ne smemo da mislimo da će da bude lako. To je važno, i sigurno da neće da bude lako, jer kažemo o kakvoj se ekipi radi, ali ako budemo pružili partiju kako znamo da pružimo, sigurno neće izostati ni pozitivan rezultat. Vaši fudbaleri, svi vi u klubu ste pred zadatkom da demantujete sve one koji su se zatrčali u nekim procenama, uvek nekome dođe neki kupovanik tokom prvenstva, pa to ostane kao neka žal, neka bol koja se prevaziđe, ali se prevazilazi samo kroz pobede i kroz, da tako kažem, bolji pristup igri. Jeste, mi imamo taj deo, prvi deo prvenstva koji nam je pravio probleme i u jesenjem delu. Ipak nam je koncentracija tih jačih utakmica veća u ovom delu nego posle u onom narednom. Voleo bih da svako ima svoj kopaonik i imaće ga verovatno možda već i u ovom kolu, tako da mi jednostavno nemamo ni prava da se predamo bez obzira kako to neki drugi mislili, bez obzira što nas je štampa prvi put pomenula sada u momentu kad smo izgubili to prvo mesto, a nijednom nas nije pomenula u tom kontekstu da možda možemo i mi da budemo prvaci ove lige. Naše je da igramo, naše je da pokažemo da to može da bude i drugačije nego što svi, gotovo svi u ovom momentu misle. A o Dinamu se priča kao o vremenskoj prognozi. Tako je. Skoro toliko. Dobro, kakva je situacija s obzirom na neke nepotrebno dobijene žute kartone, ima tu i povređenih, očekivali smo da se neki koji su bili povređeni oporave, ali... Sporo ide, mi smo i znali tačno otprilike i sa Filipom Tolićem i sa Filipom Đorđevićem koliko vremena treba i to vreme još uvek nije prošlo, tek su danas malte ne prvi put na terenu. Ne igra Spasić i ne igra Momić i to smo znali, igrali su sa parnim kartonima u Brusu. Kažem, to je pokazalo koliko je naša želja bila da u Brusu dođemo do pozitivnog rezultata, pa smo ušli u taj rizik. Naravno, sad treba kompenzovati sve to. Za sada imamo nekoliko igrača pod znakom pitanja u smislu povreda, ali nadam se da će to... Neka to ostane vaš problem. Naravno, imamo još dva dana, nisu to jake povrede. Imamo i neke, opet još kod jednog igrača, parne kartone o kojima možemo da kalkulišemo da li će igrati ovde ili sledeće kolo, tako da to je nešto što će, boga mi, tek u subotu biti jasno, možda i u nedelju prepodne tek.